od 11. do 13. marta na bazenima Sportskog centra Novi Beograd održano je otvoreno prvenstvo Srbije za 2022. godinu, međunarodno plivačko takmičenje koje je bilo kvalifikatorno za svetsko prvenstvo u plivanju. Takmičenje je okupilo 374 plivača iz Srbije i inostranstva. Na ovo takmičenje nalazi se u kalendaru Svetske plivačke federacije ili FINE, kao takmičenje gde mogu da se ostvare propisane norme za učešće na FINA svetskom prvenstvu u plivanju, koje će se ove godine ponovo održati u Mađarskoj u Budimpešti u junu mesecu. Kvalifikacioni period za ovo takmičenje počeo je u martu 2020. godine i završit će se 15. maja 2022. Srbija već ima nekoliko A normi ostvarenih u 2021. a i na ovogodišnjem takmičenju u Beogradu ostvareno nekoliko B normi za svetsko prvenstvo. Pored normi za svetsko prvenstvo, ovo takmičenje bilo je značajno i za mlađe kategorije, jer je isplivano nekoliko normi za EOF 2022. Evropsko juniorsko prvenstvo i takmičenje više nacija. Takođe, prvenstvo je bilo i izborno za ulazak u reprezentativnu selekciju za takmičenje susret reprezentacija Slovenije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije, koje će biti održano u Mariboru 26. i 27. marta. Inače, pored ovih selekcija koje se malo prenabrojaju, takođe su ovde bili i predstavnici, recimo, Makedonije i Turske. Za najuspešnije takmičare prvenstva po kategorijama su proglašeni u kategoriji seniora Velimir Stjepanović i Nina Stanisavljević, u kategoriji juniora Danilo Banjac i Martina Bukvić. Pored medalja i ostvarenih normi, ovo takmičenje je obeležilo i 7 novih nacionalnih rekorda. Na kraju takmičenja predsednik Plivačkog saveza Srbije Drobac zahvalio se Ministarstvu omladine i sporta na podršci i prilici da grad Beograd još jedan bude domaćin ovog događaja od međunarodnog značaja i u 2022. godini. Dakle, naredno takmičenje koje očekuje naše reprezentativce je u Mariboru, malo pre sam već pomenuo, susret reprezentacija Slovenije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije održava se 26. i 27. marta. Sada ispratite još neke detalje sa ovog takmičenja, sa otvorenog prvenstva Srbije u plivanju, a potom ćemo čuti i izjave od Nine Stanisavljević, Velimira Stjepanovića i Uroša Živanovića. Jako sam zadovoljna svojim nastupom večeras, mnogo bolje nego juče. S to kralj sam išla približno PB-u i to mi je za ovaj deo sezone sasvim super. S to leđno je isto približno PB-u, ali sam sa to kralj zadovoljnija jer sam mogla jače, a ipak je blizu PB-u. Pa ispunila sam B normu koliko sam ja videla.
Meni je cilj da osvojim A normu, ali B norma je sasvim solidna. Pa sledi još napornije treniranje, pa ćemo videti gde me odvede. U punom sam treningu, nisu blizu najboljih vremena, ali dobro, i to će da dođe. Solidna vremena, imam još 200 kral sutra, ali zadovoljan sam za ovaj period. Trebam za nekih 15 dana da idem za Helsinki da malo proverim formu. Opet neću biti potpuno spreman, ali odmorniji nego sad. Ali sve u svemu, ne mogu da kažem da je loše. Stvarno smo dosta trenirali i dobro smo trenirali. Tako da samo da nastavim ovako i blizu je i svetsko. Baš imamo gust program ove godine. Imamo i svetsko u julu, imamo junu mediteranske igre, imamo evropsko, znači sve imamo. Tako da ima dosta prilika da se brzo pliva i ja se nadam najboljim. Pa poprilično sam zadovoljan s obzirom da smo još uvek u pripremnom periodu za evropsko prvenstvo koje nas čeka u julu mesecu. Momci su sklopili zaista odlične trke i prosto, eto, dobre su zaista trke bile i iskreno se nadam da će i sutra bude isto tako i da će u narednom periodu što više plivači da nam se priključuje, jer prosto svima to pomaže kada nas je u što većem broju.